Ако желиш мишиће ко гвожђе, јади црне или бјеле грожђе. Ако желиш снагу збиља мушку, онда не смеш заобићи крушку. Ако желиш на све бити имун, једи цели среди жути лимун. Ако желиш руке као канџе, просто гутај свеже помораџе. Ако желиш вештине са стране, окоми се на криве банане. Ако желиш да изгледаш бешње, свакодневно и упражњавај трешње. Ако желиш бити бистре главе, бери оне јагоде из траве. И уопште, когод нешто хоће, мора јести и волати воће. Voli voće od slatkiša, bit će da je zdravo, svi to znamo, knjigama piše.